Ćao, krećemo, danas igramo LOL sa Luđijem, a to mu je nadimak, ime mu je Luka. I on je u igri X-Labudix. I uzeo je Gravesa supporta, zato što mu zalagovalo nešto. Da. Sad. Ajde. I ništa, javljam se kada krene game. I ušli smo u game. Igramo protiv Anivi. Ma nema, brate, Thunderlord, ona. Možda je dobiješ. A malo da je dobro. Ovo je smite ovo odmah, debil. Znači, rekao sam šta Luđi igra. Opa, noge, au. Mašao sam ku. Sad ću da uradim neku. Moram da vardam, pošto previše pušujem lane. Ovo ne da ključ na pogodio. Ovo sad šta mi uradi. Šta je meni? Ljudi, nisam se navikao na ovakvu rezoluciju, samo zbog snimanja ovako stvari. Gle. Kakva ti rezolucija? Pa na ono, široka. Meni je onako usko. To je malo bolje i grafika. Pa gdje će? Misli mene da dobije mene. Ovo piše GG već. A zna čovjek šta će da se desi. O, ji! O! Da sam preživao, ljudi! A daj bre! Aha. Teleportala se flashova za kill. Lol. Ja sam se flashao. Ali da sam prošao kroz raptore, onda... Da nisam failao to, preživio bi 100%. Nemam šta radi ovi na topu. Znači ovo mi je nov account, imam 2 permabanovana, šta on ide 1 na 2. Mnogo je dobar. Vaj. Hindi. Kaže I lag, dude, I lag, da. Pa nije on lag, nego on laže. O, pizda ti materina. Ovo red, mislim neću da dajem vam, zato što ako me stane ja sam gotov. Stari, čekaj koliko ima health. Vrde, ovo je ko na Urfu, svi telepati imaju. Lako sam ih dajem. Imam osjećaj da je tu negdje Yi, blizini. Ano, gotava me na topu. Koliko healtha ima malo. Ovo je Sion ih olešio, ko ovo niko. Bravo. Ovi pišu broder moder. Kako ide Luđi? Ti si uzeo to pickaxe, znači idemo. Tebe u stvari ona supporta, ne supportaš ti nju. Što? Misliš kako misliš? Inače vidi ovo, Nico, Jungle, Smurf. Znači ovo je Smurf, nije da sam ja skoro da igram protiv nekog slepca tamo.
Da ne bude kao... A ko je igraš Jarvis? protiv Retarda i tako. Pa više Aniviju ne ima, mislim ne bi se džabe neko zvao. Ko tek počinje da igra LoL. Viš kako Nico. pametno. Pametno mi da. Pametno. Jako pametno ide. A na akauntima koji sam permabanovan sam bio Silver 2 i Gold 5. Oljuštio sam ga! A ne, šta me ubio red buff? Još me smajto čovjek. 140 damage smajti, juju. Ili ima oni, da li da idem na ove, na, šta misliš, Ninja Tab? Ninja tabi. Si siguran? Siguran. Imaju... 4 jade. A da, 4 jade, da. Idem na Trinity zbog attack speeda, nema rune. Znači prkno. Šta ovaj? Beži, molim te. Gank, what? Please. I don't need. Kako se čuno kad igram ovako. Koliko damage sam primao. Po neki majstor. Ne, ja sam se vratio. Lepo. Ajde ubij me, vratit ću se radi. Što sam noob, ajde. Ono me. I'm level. I will too go AFK jump. You will too! Idiot, stupid. A ne, ime je dobio onaj put zato što je... Mislim, imao je red. A ja ovaj mu dao killove, slepac, pingaj slepce. Da ode AFK čovjek. Vidiš, on ne zna šta radi. Gle ovo, 11 healtha mu ostalo. A idiot jeste, luđi. Pa da. Gdje vamo? Mati, šta vamo? Ko, ja neću da ga jurim. I on nije glup da ostane. Pa možda je ostao tu, možda je ovo. Šta ako nije, onda sam se spavio. Odakle ovaj džin gađa, jebo mater. Ja ne mogu ovaj tornado da pogodim zbog slova. Gledaj. Neću zbog tureta se plašim. A imala je jaje, džabe sam uradio eku flash, Mislio sam da će da... Ja sam totalno zaboravio na to jaje. Kaže, Gnivija, ha. Da se smeje nešto. Gnivija. SS nema Nivi, ima ceo health. Nije ovo, nije fair ovo. Ima fida Jija, pa ja moram da fidam zato što... Zaboravio sam ja na to. Are you smurf kao? Are you smurf da ima 2-3 A Nivija. Nino. I ovaj nije kao nije smurf, a ovaj jeste čim zna da je smurf, da zna tu reći.
A znam, kurwa. Vibe point, Faram Juvit Anivija, pa sa Anivijom nije teško da se faram. a gdje je teško ili ima 40? Farma, 30. Evo ga nije. I šta? Save me. Jebu, mate, ajmo dragan. Ti ćeš da se smeš. Ha, now. Please. Smurf. Smurf je čovjek. Šepa i. Otim to bi tebo. Oljuštio sam ga. Sad trčim, bežim, dalje, što dalje. Report je. Ne, ja ih kerijam. Evo zabijem to. Samo što sam se bio zajedno par puta, nema veze, zaboravio sam samo. Ne igram ja često protiv Anivije. Ne znam ja to, znaš. Znači ovo je akaunt ne u Estu, da znate. SS, nema Anivije. Znam. Ali ovaj debeli ima tu kao vižu neki. Debeli. Vidi ga debeli buđevac. A ja sam pingovo SS. Ja sam sad ako nešto krenuo da kenja nešto. Ja ću da mu kažem kao... Aj, pušta mi. Sad će da kill, da. Ne znam što sam stavio taj win 2. Možda sam tu. Ovaj mora da ultu isto vreme. Gle, zatvorio me, trola me, gledaj! Retard! Fuck! Retard! Press again R to destroy that. Šta ste sad svi došli na midu game? Cijel game vas nema, čim ja vodim ima vas, a? Ne želim EQ na nju. Tako izgleda. Aj na bot! Come on! Ovo će da me stre. Sad ću da idem 1 na 2. Samo da dobijem win 2 pa ću da se okrenem. 1 na 2. Što je otvorio ulti, ahaha. Imaš jaja, a? Imaš jaja. Gdje ti je jaje sad? Report, jas. Zašto da me report? Shit please. A zašto mene da report? Zašto ne bijel? Ne treba da izađe. Nešto se flash.
I kako sad ja izađem odavde? To flash bio. Nisam imao ovim dva. Pa flashila si i ona. Šteta, šteta. Daj vas. To luđi labud. Kako ti tu heal na ceo health, brat? To sam slučajno slikao. Aj tu je, imaš je, brat, baci ga preko. Još jedan basic, aj. A ne mogu heala sa cigan. I ja sad ću vjerojatno da umrem. A odmah ću sam multi. Pa on ne zna da hoda, čovjek. Dim. Nije mam range u pičku, mate nemam ni mane. Sad nema smisla ja da dođem, pošto će oni da se povuku. A logično. Idem po ovog, po reda Evo ga ovog. ti. Pizda ti materina. Koje ćete razumjeti. Ovdje kosti. Gle, ja ne znam na ovome ekranu. Up! Prešao sam. Report you for noob. Nije ni morao da flash. Džabe flash, čovjek. Ej. Gdje je ova Nivija? Sad ću da čujem. Evo je Nivica. A Nivija, sad ćemo da je polomimo. Ajmo, ajmo, knock up, knock up, knock up. Ne može knock Nema up. potreba. Pa ima ovaj. Trebao sam ranije da ovaj. Evo me. Nema nikog više. Ćemo se ušno turiti. Imam ovoliko gold da mogu vidjeti se backama. Što dolazi? Ne! Izmako se. A ovo ciganka, ova puca. Gledaj ovo. Ovo samo brate auto tako, onako retardira. Ja sam omašao zato što on ima koliko movement speeda dobio od ultija. GG. GG, shut the fool! Shut the fool! Please, now, shut the fool! Kid. What the fuck? Kid, bro. A ja. Don't take my farm India. Kada? You... Ajoj. Ne. Samo bet. You're just bad. Team. Evo me. Portije, plana. Ajmo da ih odiramo sada. Puštanje. Morao sam da ignitem, pošto sam vidio da ne snitim. Vate ih jasu. A Omega triple za klip, za YouTube. Ovo je idiot za YouTube. Ne! Ođi malo, Bogdane! Beži bre, moram da izađem. Gledaj, minioni će da me ubiju, joj. Kako ja da izađem jebema, majk? Evo ga Ne, njih! majmuni jedni, ej! Niko ne vidi heal, svi ste slepi. Oči nemate, slepčug je glup. X labu, Dix. X labu, Dix. X labu, Dix. Šta radi labut? Gledam te. Kako se executa? Single? Ajde, za YouTube sve ga se cute. Neće. Neće.
Indian, X Labud X, X Labud X, X Labud X, X Labud X. Ljudi, idemo sada da završimo game. Game, pa da idemo da jedemo salame. Ja ću s ovaj game završimo još jedan kad igrač. Ajde. I hoćeš da nastavljamo klip, ljudi. Odmah Peđo, ići nas pobiti. Evo ga i podmene. Evo su svi. Evo ga ja nisam. Pa šta radite? Ništa po te nas tvoje, brate. Nas dvoje. Koji su Tarzan? Vidi Tarzan. Šta hoće? A Tarzan, gledaj ga. A gle, pola mi gorku. No kill you. You have very just fine, not for the substitute. MFK just after, pa da, jeste MFK, MFK, kako sam to mogao da kažem. Kao farma, AFK, samo farmiški, ne znam. O, idem po farm na botu. Ne može. Može, cigan. Hoću da budem najveći Indijan kao niko do sada. Vidi, uzem mi je pola para. Od šta? Si mi uzeo farm, a? Si mi uzeo farm, Indijan? Si mi uzeo farm? A mora da smajta, cigan. Ajde, ode. Ajmo sad da je polomimo, čekaj, stani. Sad ćemo ambush. Idemo. Ajde, berite. Gle, mora tu da stavi tačno da sam ja bacio i tu. Znači da bude Ojagedun! Jagadun! Ojagedun, mašao sam tu rado, zato sam Ojagedun. Pa vidiš šta je debeo previše da bi goat. Ja. Zaletao si Indijanac na nas. What the fuck? Why? 200 damage! 200. Šta sam mogao kada je naš AD carry ovdje. Uradio sam i Air Blade, sve. Naš AD carry se glupira. On se glupira. Ide tamo. Patruje. Zato što je Indijan. Kakav pus? Pus. Thank you, MF. Indijan. Nema tu više push lanes, kad je nesposobno treba nam Baron. Go Baron, we have no ADC. Opa, Anivija. Morala, i jao, da sam probao, da sam brzo onako otišao, možda bi preskočio preko rapa. Ko zna.
Usrao se ova nije. Idemo dalje. Tu je jedan. Evo me! Evo tu je negdje Yi. Eno ga tamo. Nisam ga čuo da se zakucao. Ovaj ga prati i izletao je Yasuo. Izletao je Yasuo. Dobio je... Ja, ovo je glup. Ko noga. Sad ću ovdje u ovoj zid da se zakuca. Idemo odavde. Dajte gas! Evo ga mamo, Gle, tačno kad sam bacio tornado, on nije uspio da se teleporta. Za šta report? Što si ti umro? Pa ti gledaš! Pa ne gledam, skupljam za tornado. Ja mislim da sam pogodio u džinku. Ono je na botu. Jurimo malo kilove. Da vidite kako ih pojem. Ajoj! Morao sam da flash. Joooo! Da li nisam pogodio? Da li sam toliko... To je igrao Yasuo na midu. Šta je Indijane? Šta je Indijane? Igraš dvije sa supporta. Idem lifesteal, a? Ili da idem na... Guardian Angel. Ili ne lifesteal. Lifesteal. Guardian Angel. Ajmo da uradim, možemo ovog barona u ono... 10 sekundi da ga odderem. Za više IP-a, pošto ono nova kanal, to sam... Mislim ono malo naka... Malo neko... One more time! Bitches. Šta kažeš luđi bitches? Ovo ide na bot. Defam ti bot, ne smori. Ibitor! Šta je ovaj nafidan? A da, ima 20 killova, ja sam zaboravio, ima Rage Blade. Oj. Nisam i stigao da ga ultam, ono... Ubilo me on... da li su vinje? Bilo je malo sramota. U 2 sekunde ovako, cap, ode Yasuo, ovako. I sve će mu grlo Yasuo-sko. Jebati mako. Kako da bi ja ne jaja, ali nije bio. Ajde. Šta radiš, ludi sa svojim životom? Šta si kubac? Mrtav luđi! Ovo je ulto, vidi! Pokemon. A ti si baš smešno ono sve radio i... Mnogo čudno i ono... bolesno si radio sve. I zbog toga... Fuck! I no fuck. Nice. Ne znam da ono kako jem. Iako imaju novka, pa ni ne mogu to... Pokemon! To je njegov. Nije njegov, ja sam ceo damage. Ovo je ovo što ga pratim, to mogu da pomoći. Opa, prošao sam. Ibitor uzmi!
Ima preveliki taj... Ne mogu se... Gledao, nema miniona. Evo, svijet leta. Natrad mi je uzeo triple neki. Ovaj Jaran u stvari nije neki. Au. Ste gubili, to je to, GG. GG ljudi. Ox kraj, šta? Kaže easy mid. Daj. Eri. Ova igra... Hoću ja da ga sečem katanom. Pap. And... GG, evo ga. To je kraj gejma. Znači sve sam ih oljuštio katanom i ćao. Znači ćao.